Razgovaramo ovde u teniskoj akademiji Tipsarević Ušće, lepi ambijent, a razgovaramo u vezi sa uopšte stanjem u tenisu. Vi ste glavni koordinator za program Tenis 10S u Teniskom savezu Beograda, a takođe i radite i u okviru Teniskog saveza Srbije sa decom kada su aktivnosti u Davis Cupu i Fed Cupu u pitanju. I imate sigurno dobar uvid u to kakva je situacija sada u našem tenisu, u ovom dečjem tenisu, juniorskom i tako. Možda najbolje da krenemo u ovom kraćem razgovoru od toga. Dobar dan vama, Nenade, i vašim gledaocima i pratiocima na vašem sajtu Malih igrači. Mogu samo da dam reči hvale za vaš sajt koji je stvarno jedini koji prati decu i dečji tenis, fudbal, ako se ne varam, i sve ostale sportove, ali mislim da je nekako tenis u fokusu, tako da jako je dobro što se bavite takvim stvarima za naše najmlađe. Pa evo, počeo bih, upravo ste spomenuli dosta nekih stvari, počeo bih od nekog opšteg stanja u beogradskom tenisu, u tenisu u Srbiji, uopšte. Imamo taj neki pad registrovanih igrača koji je zabeležen u odnosu na nekih 4-5 godina unazad, pa nekih, ne baš duplo, ali otprilike skoro duplo je pad registrovanih takmičara na svim nivoima. Tako da mislim da je da tu... Možete li možda neke mišljenje šta su glavni razlozi? Da li je to što je taj neka era velikog uspona Novaka, Jelene, Ane polako prolazi ili kako? Pa mogu vam reći 2000, da kažem, 7. 8. 9. 10. to je bio taj spektakularan bum koji se desio u Srbiji, gde ste bukvalno imali u svakom klubu listu čekanja, a dece, ja znam, radio sam u tadašnjem teniskom klubu AS kao trener, gde je stvarno bilo otprilike oko 50-60 klinaca na listi čekanja da dođu, da se upišu i da krenu u grupi da treniraju tenis u tom čuvenom bazenu tada, gde je Janko ponikao, Ana, i gde je, evo, Dušan Lajović kreće za nekih sat i po svoj Davis Cup meč u Lilu na onom spektakularnom stadionu, i on je trčao gore, kondiciju je radio, i mnogo nekih hasova Ivan i tenisa, tako da, a to je opet infrastruktura koja ću se dotaći kasnije malo, tako da mislim da je u pitanju prosto i finansijska situacija koja je tih godina bila mnogo bolja, a trenutno je malo lošije u celoj Srbiji, tako da, ali ipak je taj nezapamćeni bum 2008. 2009. Da, bilo možda i nerealno. Nerealno je bilo i tekako. I tek se sada se, što mi pričamo o treneri između nas i koji smo u tenisu, sad se vratilo na normalu, kako bi trebalo da bude realno. Jer realno nije tenis sport baš toliko sociološki kao što je fudbal. Recimo, gde bukvalno u Srbiji, da, gde sad na fudbal bukvalno može svako da ode i gajiće neku nadu, jer je to kolektivni sport. Manje im novca treba, pa mislim, gledajte, u osnovi je to jedna od tema bitnih. To je sve u osnovi šta se svede na rekreativno, dva puta nedeljno, to košta. Mislim da smo mi kao tenis konkurentni trenutno sa ostalim sportima. Da, to ste mi rekli tamo i u Ušću kad smo bili, i to se i ja slažem isto. Mislim da smo konkurentni, realno, i da to više ne košta toliko u grupi i dva put nedeljno da dete trenira, gde će realno naučiti osnovne udarce, sve će proći i tehničke situacije, i naravno, ko je malo talentovaniji, on će brže savladati, a sada ako se uključi u neku ozbiljniju
ozbiljniju priču, mislim da trenira svaki dan. I individualno. Recimo, da, individualno imamo kondicione treninge i tako dalje, ali to opet i u fudbalu, ponavljam, imate isto individualni trening. Imate kondicioni trening gde se radi individualno sa igračima, znači i bukvalno... Da, i golmani je... imaju svoje i svašta, da, da. Da, znači bukvalno to je tako što je... U svakom sportu, naravno, ako se želi sportu, nešto više. Ako se želi nešto više, mora više da se trenira, samim tim i su i finansijske strukture pojačane. Tako da što se toga tiče, mislim da smo mi kao tenis, kao sport konkurentni što se tiče cene. Sad, osvrnu bi se još i na te situacije, zašto nemamo toliko registrovanih igrača kao ranije. A mislim da je problem, osnovni problem u tome je što se deci ne predstavlja tenis kao igra i sport, nego im se odmah predstavi kao takmičenje. Mislim da je to velika greška. Ja kad god mogu, ja sam koordinator tog programa za tenis do 10 godina, taj program je u svetu bukvalno kao igra. I mislim da apsolutno na turnirima i na takvim nekim stvarima, evo što ćemo razmatrati u budućnosti, mislim da ne treba da postoje ni pehari ni takve stvari. Ne možete vi sa 6 godina da budete šampion nečega, ne. To je po meni apsolutno velika greška. Vi sa 6 godina, to jest dete sa 6, 7, 8, 9, 10 godina, treba da dolazi na taj trening srećno, da se zabavlja, da se igra, da se druži sa svojim drugarima, da ne kažem prijateljima, jel? Oni su mali, da se druže, da se socijalizuju i da se razvijaju prave vrednosti, odnosno porodica i takve stvari. A ne sada da sa 6 godina imamo on je šampion, on je prvi, ne znam, otvaraju se neki Facebook nalozi, tenis player sa 7, 8, 9 godina. Ne kažem da sam protiv toga, naravno to je verovatno... Ima deca koja verovatno će imati potencijal. Verovatno je to u svetu neki trend, to je sada neminovno jer živimo u takvom vremenu gde je nemoguće izbeći socijalne mreže i društvene mreže, ali mislim da je malo, mislim da tu roditelji, evo sad ću vam reći po meni najvažniju stvar. Jer naš savjet uglavnom i roditelji posjećaju. Tako je, najvažniji je, evo, savjet koji sam ja kao roditelj, moja ćerka isto igra tenis i najvažniji nekako sam ja to i primetio sve ove godine i sa strane i direktno sam uključen. Po meni najvažniji savjet roditeljima je da puste decu da žive svoj život, da treniraju tenis, da se bave tenisom, da idu na kondiciju, škola naravno, ali problem je glavni, to sam primetio, da roditelji žive život te dece. Mislim, a možda će me mnogi posle ove izjave mrzeti, ali ja čvrsto stojim iza toga i mislim da je to... Da se suviše užive u tu njihovu tenisku priču. Ako je, jer gledajte, dođu na turnir i roditelj pita roditelja kad igraš. Gledajte, to je po meni jako, jako opasna stvar. Ne igraju roditelji, oni su možda želeli nekad da se bave nečim ili su se bavili. Nije nikad kasno rekreativno da uzmu neki čas tenisa i da igraju sa svojim prijateljima. Ali ne igra roditelj, nego igra Marija protiv Jelene, prezime to i to, na terenu tom i tom. I to je problem što roditelji se toliko bave time, to je, ne znam, svaki dan po 10-15 postova na Facebooku, Instagramu, sad je ovo, super, to je okej, ali to ne shvataju da to dodatno deci stvara veliko opterećenje. Pored toga, kad se vraćaju s treninga, kad idu posle turnira, ne znam, i tako dalje, uspešno u kolima se ostavlja tenis. Znači, u kolima su te stvari koje moraju roditelji da shvate. Ja sam roditelj, imam ćerku od 12 godina. I gledajte, ja isto imam problem s tim telefonom, Instagram i te stvari, ali prosto samo kontrola i pustiti, deca moraju da se bave životom na svom nivou, ali roditelji
apsolutno greše kada se bave previše dečim, znači roditelji bukvalno se užive ulogu da su oni u nekom filmu teniskom, da nešto... Eto, to je jedan dobronameran savet, verovatno će me ponavljam posle ovog mrzeti roditelji, ali mislim ne mrzeti, pametni će je shvatiti, ali gledajte, to je sve relativna stvar. Ja bih voleo da uspe iz našeg grada, zemlje, Srbije, da uspe 100 igrača, ali realno to je jako težak put, realno puno odricanja, realno puno sreće, realno puno sredstava. Ajmo da se malo okrenemo školi na prvo mesto. Da se ostave i druge opcije u životu. Ako je da se ostave, evo, ne daj Bože, povreda i šta ćemo sad? Evo, Novak Đoković, skoro su me zvali, bio sam gost na Pink televiziji, i zvali su me da komentarišem povredu Novaka Đokovića. Ja sam rekao, ok, doći ću, ali u principu najmanje sam o tome pričao, jer nema tu šta da se kaže. To je čovek od krvi i mesa. E pa baš zato kad jedan Novak Đoković... nepobedivi jedan čovek koji stvarno je ovu državu zadužio, ne znam, mislim, to je neverovatno koji to po meni u rangu u Tesle, znači bukvalno je ono, ne znam, čovek koji samo ga je Bog poslao nama i da predstavlja našu zemlju u ovaj celom svetu. Gledajte, to su stvari gde moramo da mislimo na našu decu. Naša deca su i posle tog meča, i pre tog meča, i kad se vozimo kolima, i kad smo kući, to je naše dete. Koje ne smemo zbog tenisa ili zbog takvih stvari da dovodimo u neprijatnu situaciju. Evo ja znam recimo podatak da je Andy Murray tek ozbiljno počeo da trenira. Ozbiljno, mislim, svaki dan, to je od 10 i pol godina. Do tada se on igrao, jer njegova majka, poznati koč u Velikoj Britaniji, Judy Murray, da. I on je počeo ozbiljno tek sa 10 i pol godina da ozbiljno trenira. One neke igrice, da, u kući, ne znam. Ali zašto? Znači, on je bio rasterećen do tada. A to je upravo ovo pređašnje što sam rekao, da već sa 7-8 godina... Oni neke pehare, nešto, slikanje, neki Facebook, mislim, super je to, ali hajmo da se vratimo u neku normalnu, realnu priču da se deci da detinjstvo, a prilika, ako imaju priliku da se bave tenisom ili neki drugi, pa to je fantastično. Gledajte, nekada u moje vreme je bilo jako teško igrati tenis, jer to nije bilo niti reketa, niti loptica, niti sredstava, niti terena, ničega nije bilo. Ali, gledajte, sada su mogućnosti mnogo veće i samim tim su se roditelji promenili. Znači, ovim putem još jednom apelujem. Samo treba dete pratiti, slušati, odvesti, dovesti, oprati, nahraniti i dati mu tu mogućnost finansijsku da se bavi tenisom. To dete, ako je dobro, nema veze da li će otac biti na žici ili majka ili će sedeti i piti kaficu ili šta već u kafiću i mirno opratiti meč. On ako zna da igra, on zna da igra. Da li da samim tim što mu se stvara veći pritisak, da za njega neće za biti njega je, zamislite sebe sa 7-8 godina kad vam neko u kolima kaže, znate, ti Nenade moraš da pobediš sada, da osvojiš ovaj turnir crvenog nivoa na teniskom klubu Viktorija. Ako ne osvojiš, tata će stvarno obiti ljut. Evo, vidim da ste se već malo smuždili. Mislim, to je tako. Znači, samo se, ako nekom nije jasno ovo o čemu ja pričam, samo nek se okrene u situaciju u deteta. Znači, vi ćete pokušati u okviru Teniskog saveza Beograda da potencirate taj pristup, jer mislite da onda on može da doprinese i do porasta masovnosti ili bar pada, kako bih rekao, stagnacije pada ili kako? Apsolutno stojim iza toga i svim silama pokušam kad god sam u prilici, imali smo ovo skoro ispred Ušća, nažalost nas nije vreme poslužilo, samim tim bih i najavim našu sledeću aktivnost koja će biti na dečijem sajmu od 6. do 8. oktobra u hali, ako se ne varam, broj 3. I to je stvarno jedan spektakularan događaj gde smo mi redovni učesnici
I zahvalio bih se ovim putem organizaciji koja nas poziva i koja nam ustupa ovaj prostor. Mi ćemo tu napraviti dva mini terena, pozvaćemo klubove da uzmu učešće. Apsolutno, da uzmu učešće i da reprezentuju svoj program, jer tog za ta tri dana prođe 30.000 ljudi kroz tu halu. Da bude i medija, verovatno. Apsolutno, bude i medija svega, ali opet ćemo staviti akcenat na igri. Znači, bitno je da se deca igraju, da se deca... Ako neko je talentovan, mislim talentovan je reč koju ne volim, ali recimo da upotrebim reč, ako ima osjećaj, ako ima smisla, motoriku i sve to, tako je, to onda nema problema. Onda će on lako prelaziti sa nivoa na ovaj nivo. To ovo što je ITF uveo 2010. godine, mislim, to je jedna fenomenalna stvar. Gde su se bukvalno usporile te neke stvari, mislim na tenis H10S, gde su se stvari usporile, gde je stavljen akcenat na tehniku. Jer vi s tim mekanim loptama jako dobro razvijate deci tehniku. I to je po meni najbitnija stvar, da se dete tehnički obuči. Naravno, radi se i sa 12, 13, 14 i igrači ovi, oseti na HTP, oseti da je malo ispao iz udarca, pa kaže izbaci mi i dve, tri korpe. To Janko često radi. Znači, to su normalne stvari. Samo s tog aspekta je najbitnije u startu da se na tehničkim stvarima poradi. Tako da, to je velika je stvar što je to zaživjelo, odnosno obavezno u celom svetu, i mislim da je to najbolja stvar koju je ITF uradio, i treneri koji se edukuju u tom smeru će moći da rade gde god u svetu, danas, sutra, ali iz tog razloga što je to obavezno u celom svetu. Znači, mora da se bukvalno radi po tom nekom programu koji je propisan, zacrtan, evo i turisti iz Japana su nam došli, malo su bučni. Znam da i Teniski savez Srbije omogućio mnogim klubovima da i dao im besplatno i mreže i rekete, loptice, i to je stvarno značajno. Ovim putem bi se zahvalio Teniskom savezu Srbije na tom potezu. To su delili klubovima koji imaju licencirane trenere, licence, koji su prošli tu obuku, i ovim putem bi se zahvalio njima na tom da kažem poklonu svim klubovima. A napomenu bi da je Teniski savez Beograda prošle godine podelio nekih 20-30 mreža, ne znam koliko smo podali reketa, kartona, loptica, znači, i tako dalje. Da, ali to smo, mi smo imali kriterijum po tome koliko je koji klub bio aktivan baš u ovim aktivnostima koje mi organizujemo. Ali imate povratne reakcije, da li oni to koriste, da li deca dolaze i počinju da se treniraju? Da, kako ne. Da. Deca koja idu u te klubove koji se bave tim programom, isključivo se radi na mini mrežama, malim reketima, s mekanim loptama, tim 75% sporim, onim crvenim. Oni su, da kažem, taj početni nivo, gde je jako bitna stvar, tu je bezbednost na visokom nivou, i gde stvarno s tim lopticama ne mogu deca da se povrede. I ovim putem bi apelovao kolegama da je prva stvar bezbednost, da se sve to dovede na bezbedan nivo, a nakon toga da se u stvari, šta je cilj ovog programa, to vam nisam objasnio. To se zove u svetu play and stay. Znači, na srpskom prevedeno, igraj i ostani. Ja bih rekao, to bih preveo, a više uči se kroz igru. Jer sada vi, kada ranije se radilo 6 meseci učimo forehand, 6 meseci backhand, i za godinu dana ideš na turnir, neki eventualno. I sadašnja deca su nestrpljiva, ne mogu toliko da kažem, isprate to učenje tih osnovnih udaraca, ali opet je to sa tehničkog aspekta neophodno.
I samim tim ove loptice im omogućavaju i taj pristup da se kroz igru uči. Da na već četvrtom, petom satu tenisa, kažem ko malo ima osjećaj, već može da par puta prebaci sa trenerom preko mini mreže i da kaže, igram pravi tenis sa trenerom preko mreže i to je ono zašto sam ja došao. A i naravno roditelji žele odmah da to izgleda tako kao što sad izgleda, evo kao što ovi momci igraju i za nas, ali to je 10-12 godina svakodnevnog treniranja i odricanja da bi došli do tog nivoa i opet vam niko ne garantuje da će se nešto naravno desiti, da će ući u top 100, top 50, top 30, jer naravno tu su povrede, tu je faktor sreće, tu je puno faktora koji su bitni za razvoj mladog igrača, ali ponavljam opet ovaj program Play and Stay, Tennis 10S, je po meni najbolja stvar koju ITF uradio iz samog razloga što deca uče kroz igru i to je po meni najbitnija stvar da im se u startu skida taj neki opterećenje, teret, jer gledajte, to su deca od 5, 6, 7 godina, vi sad njemu kažete stani tu, zamah, ne znam, napravi ovako, uradi ovo, on će, više će se prestraviti nego što će... A nema ni strpljenja da ponovim 100 puta. A da, prestravi, sad to treba 100 puta tako s tim tvrdim loptama, pa mu to skače gore, pa... Znate, to je jako jedna frustrirajuća stvar za jedno malo dete od 6, 7, 8 godina. Treba im samo dati teren, male mreže, mekane lopte, edukovanog, stručnog trenera i mislim da je to najlepše da sede roditelji u kafiću i da piju kaficu i da gledaju svoje dete kako se socijalizuje, kako je uključeno u sport i danas, sutra šta je najbitnije da ih izvedemo na pravi put, da ih sklonimo sa ulice i naravno po meni je škola na prvom mestu pa sve ostalo. Pa mislim i mi tako na sajtu gledamo. Pomenuli ste da je na infrastrukturu, šta ste hteli da spomenemo u vezi sa infrastrukturom klubova u Beogradu? Da. Pa dotako bi se još i ove infrastrukture klubova u Beogradu koja je... Gledajte, mi imamo 52 registrovana kluba u Beogradu, ako se ne varam, većina je renta kort, a većina je to o klubova koji izdaju svoje terene nekim ljudima koji dođu, najčešće trenerima, rekreativcima, trenerima ili za sparing je nekoj deci, i gde nema nikakvog programa niti sistema šta taj klub želi da postigne. Samim tim, ako ne znate šta želite da postignete, ne možete ništa ni da postignete. Ovim putem bih isto apelovao na klubove da malo naprave koncepciju neku svoga kluba. Ako je to rekreacija, da sve snage upere ka tome. Ako je to takmičarski tenis, onda ka tome. Ako je to škola tenisa, po meni osnova svakog kluba treba da bude, naravno i takmičarskog, treba da bude... Mislim, osnova, neki segment mora da postoji škole tenisa. Jer klubovi žive na osnovu škole tenisa. I to je po meni jako dobra stvar gde će se upisati neka deca koja će tu ostati da li 6 meseci, godinu, 2, 5, 10. Imamo primere gde se deca treniraju od prvog razreda do fakulteta, bukvalno su rekreativno u tenisu, tako je, njima je fantastično. I oni se druže i van tenisa i kad odu na fakultete pa se vrate iz inostranstva ili ovde pa se nađu pa opet dođu, formiraju tokom leta grupicu pa igraju, druže se. Mislim, to su jako dobre stvari, ali to sve stvara... Za klubove je to komplikovanije možda nego da izdaju teren. Da izdaju teren ali gledajte, metrovi, a više će trener, zaraditi ako imaju decu. Više će zaraditi na duže staze. Jer nije poenta uzeti danas nešto, a da ne traješ, i sad eto, dolazimo do situacije da
ne znam koliko klubova u Beogradu zimi ne digne balon. E, to je sve veći problem, da. To je sve veći problem. Zato kažu, nemamo popunjenost. Pa kako da imamo popunjenost kada nemamo koncepciju, kad ne znamo šta radimo, čime se bavimo. Da, i ta deca, vi organizujete skupove i razne akcije, a ta deca treba da dođu u klubove, što je normalno. I vi pozivate da dođu u klubove. Tako je, mi kada radimo tu, da kažem, aktivnost, promociju tenisa 10S, to su uglavnom opšti flajeri Teniskog saveza Beograda, gde bukvalno su svi klubovi na tom flajeru i ko je u kom delu grada pogleda najbliži klub. Da, ali ako on kod ove klube vidi da nema odgovarajuću ponudu za sebe, to je problem. Da, to je već problem i zato vam ja kažem. Pa to je opet tema koja je opet... Ima vremena i za priče. Da, to je opet tema koja je osetljiva sad. Opet je tu neka finansijska situacija po meni, ali znate šta, opet su se ljudi uljuljkali posle tog čuvenog buma. Da. Opet, kog ponavljamo stalno, 2008-2009, svi su mislili da će, sgradili su se tereni i svi su mislili tenis će na tom nivou zauvek trajati. Ne. Mnogi su i znali da neće. Mi znali smo da neće, naravno, i to je bilo tako, ali tada su tad su se tražili tereni i tako dalje. Sad evo, bukvalno non stop ljudi zovu kako izdaju klubove, prodaju klubove, što nije dobro. Da. Znači, mora da se vrati neka situacija, da se napravi neki sistem. Po meni je škola tenisa nepogrešiv rezultat. Nebitno, nekih je 10, 15, pa sledeće godine 30, 40. Znači, mora da se ima neki sistem i da to ide uzazno omputanje. Ali opet mi to sve... Da, mnogo što tu zavisi od lične inicijative, ne samo od nacije. Mi opet radimo na tome da i napravili smo i priručnik koji smo poslali svim klubovima na 10-15 strana, gde bukvalno je svaki segment tog, da kažem, treninga, bukvalno ima 10-15 treninga smo poslali za program tenisa 10S, gde bukvalno mogu da krenu da rade vrlo lagano. Učenje, pa da, kroz učenje, mislim, sve je objašnjeno jako, jako dobro. Mi smo čak to uradili i poslali je klubovima. Imali znači, samo treba da se na tome radi, da se taj program sprovodi, jer, gledajte, što više dece, bit će više posla za sve u teniskom klubu. I bolji rezultati na državnom nivou. I bit će i više registrovanih igrača. Više šanse da se neko dete izdvoji, više šanse da će neko napraviti neki vrhunski rezultat. Ali ako mi nemamo decu koja treniraju tenis, kako ćemo izvući jednog Novaka, Jelenu, Anu, Janka, a Viktora? Infrastrukturu imamo. Sada je prilično dobra infrastruktura, samo eto i organizacija treba da prati tu infrastrukturu. Jeste. Mislim, infrastruktura... Ok, dobra je, imamo te, samo zimi je problem. Da, meni je zima veliki problem i u Beogradu. I prevaljuje se i na roditelje dosta, da, mislim, što je logično. Da, i zima je problem, te hale, nemamo te hale kao na zapadu, gde to fantastično sve izgleda. Ali opet, to je opet niko nije kriv, opet je to, da kažem, neko... Sistemsko rešenje. Pa, sistem, opet je to pitanje financija i naše države. Mi sad ne možemo da se bavimo time, ipak smo mi stručnjaci teniski koji se bave terenom i evo, pokušamo kroz ove naše aktivnosti da pozovemo što više ljudi da dođe na naš, recimo, javni čas tenisa ili sada od 6. do 8. oktobra u halu 3 na Beogradski sajam, da prosto dete uđe, jer da uđe na teren, da oseti, ipak je kada dobijete ovako flyer ili nešto u ruku i kad pogledate, aha, čas tenisa, pa dobro, okej. Nije to dok dete ne uđe na ograđeni teren, da mu se loptica, reket, stručni trener koji će mu, dovoljno je 10-15 minuta da mu objasni nekih par igrica, da ga zainteresuje, on da će prosto... reći, mami i tati, povedi me da vidim. Da, pa ja evo, a juče mi je baš jedan čovek rekao, kaže, deki, kaže, ide na aikido, recimo sad, da nebitno, eto, opomenuo sam, 6-7 godina i pitam ga da li će na tenis ili aikido, kaže na tenis, jer mu se toliko dopalo to,
jer je nekako aktivno, ako se taj čas napravi i kako smo mi organizovali to, kako imamo te stručne stvari. Da, i ovdje je bilo stvari, čak i po kiši je bilo lepo. Tako, imamo te stručne stvari, te priručnike koje smo uradili, taj čas izgleda fenomenalno i deca su presrećna, odu kući i jedva čekaju da dođu na sljedeći i upoznaju puno drugara, drugarica istog uzrasta, na kraju krajeva istog interesovanja, jer je to dete interesovalo da dođe na tenis. Sad, gledajte, imate na televiziji puno tenisa i samim tim je to opet neki problem gde ima i puno teniskih stručnjaka koji misle da se razumeju, kao i u fudbalu i u svemu, ali sad je na tenis došao na red i sad imamo s te strane puno teniskih stručnjaka. I ovim putem apelujem da ne rade ništa sami roditelji, da upišu decu u klub koji ima licencu da se bave tenisom 10S, da imaju licencirane trenere od strane Teniskog saveza i to je onda prava stvar. Naravno, mogu da igraju ispred zgrade sami, ali sa tim mekanim loptama, ponavljam, nikako sa tvrdim loptama. Da, ja sam popapagaj, da, ja stalno ponavljam, mekane lopte, mali reketi. Dobro. I tako da, da je to prava stvar. Još samo ako možete da mi kažete o ovim teniskim kampovima koje Teniski savez Beograda organizuje, to je bilo proletos, mislim, da li se planira, da li u planu? Evo krenut će baš ovaj vikend, da ovaj vikend kreće do 12 godina, to kolega Ivan vodi, Petković da, sa teniskog kluba Haron, oni i Gažo Ivan su u toj komisiji stručnoj, oni su fantastični stručnici i mislim da je to jako dobro što je Teniski savez Beograda odvojio sredstva za te stvari. A ko ulazi u taj program ili ćemo od njih možda detaljnije da saznamo? Od njih ćete, mislim da bi najbolje bilo, nisam toliko kriterijum uključen su, u to. Ja mislim najboljih, pa ne, rang lista, 8, 10, da, rang, 10, pa gledajte, najbolji kriterijum svega je rezultat, odnosno rang lista, nema tu mnogo nauke. Da, a tenis je najkorektniji sport što se bodovanja tiče, koliko zaradiš, toliko imaš. Znači, bukvalno nema sad, prevario me ili nešto. Znači, koliko zaradiš, toliko imaš. Znači, to je bukvalno lista. Ja mislim da prvih 8 će biti pozivano i gdje će se raditi na tehničko-taktičkim situacijama sa tom decom. Odnosno, oni će već napravili jedan sjajan, kvalitetan program i gdje će se bukvalno i svakom detetu posvetiti da vide nekom je bolji backhand, nekom fori, nekom suvolej problem. I to će za roditelje biti besplatno. Da, mislim da je to jedna jako dobra stvar u Teniskog saveza Beograda, bit će besplatno. Još ćemo mi to tako, da se raspitati. Vi ćete to najbolje sa kolegom da im se ja ne mešam u reon, što bi se reklo. Da isplatimo te sve, kako bi rekao, to što se radi na dobrobit tenisa. Hvala vam puno. Ništa. Ne znam, nadam se da nismo preskočili, ima vremena za još priče. Pa, što se mene tiče, imamo još puno toga, ajde da malo, ne budemo i toliko dosadni. Imamo još puno tema, a naravno, ali pričat ćemo uvek sa povodom nekim da bi bukvalno animirali ljude neposredno pred nekih događaj. Evo, ponavljam, to je sad dečji sajam u 6.8. Pozvaćemo i mi, ići ćemo i u medije sve, pa ćemo pozvati decu i roditelje. Tako da, zahvaljujem se još jednom sajtu Malih igrača koji je stvarno nešto novo i nešto što je bilo neophodno o Beogradu i Srbiji, jer stvarno se bavite nečim što je jako bitno i za razvoj te dece i njihovog tenisa, sporta uopšte, jer nije vest više Novak je prošao drugo kolo u Cincinnatiju, nego je vest da li je mala Olga. Da, što možda ne znači nekome tamo, sa 8 godina dobila svoj prvi meč i pojela čokoladu ili su je roditelji odveli u Mek posle na Happy Meal. Da. Tako da, to su bitne stvari, moramo se time baviti, a vaš sajt je prepoznao to i ovim putem vam se ispred Teniskog saveza Beograda i uopšte i u svoje lično ime zahvaljujem na predivnoj saradnji i nadam se da će trajati još dugo. Što se nas tiče, hvala na podršci i na tim rečima. Hvala vam. Hvala.